Gospodine Lazareviću, ne bih da danas pogledavamo u ono što je bilo, ostalo još malo, pa će onda da se napravi kompletna analiza i da se traže razlozi i uspeha i ovo što se desilo u posljednjim utakmicama. Gledam i danas na treningu, nemate kompletnu ekipu. Pa dobro, vi ne morate to da radite, da tražite uzroke i razloge ili nešto da se osjećate nazad. Mi moramo da bi bili bolji, jer ovo, kad nešto pametan čovjek uči iz grešaka, a mi smo činjenica ovih nazad, da kažem, tri kola gde smo bez pobjede, jedan bod osvojeni, dva poraza. Ma ja ne bih da vas sad, izvinite, ne bih da vas sad mučim time s obzirom da vam nije lako. Nije meni nikakvo mučenje. Inače možemo da analiziramo sve, ali ja hoću se sve završi pa tek onda. Ne, dobro, ja kažem, pričam ono što mislim da treba da kažem u ovom trenutku, a to je da uvek trebamo da napravimo neku retrospektivu nečega što smo uradili i tako dalje, znači da li je pravi trenutak ili nije, to je drugo pitanje, ali poenta svega je znači da za ovo sve unazad ova tri kola možemo da krijemo milion nekih stvari, milion razloga da nađemo za to, od loših terena i od suđenja i od naših povreda i tako dalje, ali ne trebamo da tražimo alibi u bilo čemu, nego trebamo da budemo onako otvoreni i pošteni prema sebi, da kažemo da smo mi isključivi krivci za to što nam se desilo. Znači mi sami, na čelu sa mnom i igračima, jer kažem, u samoj nekoj analizi mi smo u 11 kola primili 6 golova, a ove dve utakmice smo primili 6 golova. Tako da, eto, najprostiji primjer je nešto, od tih 6 golova 5 smo poklonili. Tako da kažem vam, nama niko, ja sam rekao igračima, nije u ovom trgovištu tamo branio da mi damo gol ili da odbranimo gol. Na stranu, kažem, i uslovi za igru i neki drugi sport koji je tamo bio. Znači, to nije onaj sport koji mi treniramo. Jer to nije igra koju, ono što mi treniramo i što radimo, to je bilo onako reka ping-pong utakmica, gde je lopta non stop u vazduhu, gde si gore, dole, non stop, znači nema tu ni i od igre, od one što mi hoćemo. I prosto se nismo adaptirali, nismo se adaptirali na teren, ni na uslove, ni na protivnika. Tako da, eto, poraženi smo, rekao sam i u onom prvom komentaru tamo zasluženo, jer protivnik je se bolje tu snašao, mi smo tu ispokrajali što smo mogli, mi smo dali što smo trebali. I to tako bivaš surovo kažnjen u fudbalu. Rekao sam, imamo dva kola do kraja, sve je opet u našim rukama, da završimo to kako treba na način na koji mislim da smo zaslužili da zaslužimo, da završimo ovu sezonu. Da li će to da bude dovoljno za to neko prvo mesto koje mislim da smo zaslužili, vidjet ćemo, ali sve je opet na nama, bez obzira na sve ovo što vi kažete i što pominjate kadrovsku situaciju koja je daleko, daleko od sjajne. Ali ako se sećate, ja sam rekao i na početku sezone da mi bukvalno imamo neki roster od 13-14 igrača i da ćemo imati problem zadnjih 5-6 kola, što se ispostavlja, da li su to kartoni, da li su povrede, to je neminovnost, to tako biva, pogotovo u uslovima u kojima se igra srpski fudbal, gde jedan teren je fenomenalan, drugi je blato, treći je kamen i onda... Četvrti mali... Tako da naravno dođe do tih povreda i to je sve normalno, a i onda... To tako se završi kako se završi. Kažem, još dve utakmice nam ostaju do kraja, da se onako skupimo, da budemo pravi, da budemo pozitivni, da pokažemo karakter, to nam je najvažnije, i da probamo da izvučemo maksimum iz ove utakmice. Da, ali ne bih ja tražio alibi. Ovo što sam rekao na početku, mislio sam da analizu treba da rade mnogi. I rukovodstvo kluba, i ljudi u gradu, i fudbaleri, i mi novinari, i vi. Tako da ostavljam da se mnogi jave na kraju. Ono što sam pitao, šta hoće od Radničkog, šta hoće od košarke, ako hoće nešto bolje, onda mora se izdvoji. Danas sam gledao budžet, nije mnogo optimistički, ali dobro, vidjet ćemo. Ono što želim kao činjenicu da istaknem, to je, vi ste 10 utakmica imali, ja sam hteo da se šalim, olimpijski tim, znalo se ko igra, znalo se ko je na klupi, i onda se odjednom nešto stručilo na Radnički protiv Car Konstantina bez 5 igrača, ova sledeća utakmica po mnogo čemu čudna, ponovo povređeni, sada povređeni. Vi da ste Barcelona, pa ne bi mogli da izdržite. Ne mislim ovde na alibi, ali na činjenice od kojih ne može da se pobegne.
Ima jasno to. Kažem. A s druge strane, izvinite, s druge strane ovde na klupi imate decu koja ne mogu da preokrenu rezultat. I sa decom se ne osvaja prvo mesto. Ma dobro, slažem se, o tome smo već pričali. To je tako, to je činjenica. Ne treba tu ništa ublažavati i praviti se previše pametan. Mi smo činjenice deficitarni na dosta mesta. I to nam se na kraju ova tri kola, što kažete, onako debelo osetilo, znači, jer mi na tom mestu nekog centralnog beka, štopera, znači, imamo dva igrača koje su tu, koje to mogu da iznesu na poziciji levog beka, standardnog tog Božu Mančića, sve ostalo kojih menja, to su ta neka deca, što vi kažete, koja imaju određeni kvalitet, ali to u ovom trenutku nije kvalitet koji nama može da donese prevagu i da budemo stabilni, da budemo konstantni. Znači, to se onako debelo oseti, pogotovo na tim nekim pozicijama koje su krucijalne, koje su jako bitne. I to je suština bila, tako je. Tako da kažem, sve to fudbal, sve to normalno, meni je žao što eto nismo uspeli tad kad smo trebali da popunimo to što smo mogli, ali nažalost eto nismo. Dobro, ništa nije izgubljeno. Dakle, brojao sam malo pre dok su se igrači stezali, imate ih 16 danas na treningu, gde su ostali? Pa da, danas je 16, Velja Marković je povređen tamo na onom terenu, povredio leđa golman. Janković je obnovio povredu, stvarno nije obnovio povredu, nego se povredio novu povredu, dobio i to u 95. minutu, skrenuo je zlob. Do sad je bilo koleno, on je dečko pokuško godin mogao tamo da pomogne, malte ne bez treninga. Kamenović je obnovio onu njegovu povredu lože. Ne znam, sad vam pravo kažem više, non stop promenada. Dobro, ta tri igrača, to je dovoljno što ste rekli. Da, ma ima ih još, ali neću da, mislim, vidjet ćemo, sad ćemo, na koga ćemo, Denis Risto, da ne zaboravim, on je onako što kažu stegao zube i pokušao tamo da igra, igro je, izdržao je sve, ali njegovo stopalo je isto onako baš problematično i rizikovo je maltene nastavak prvenstva ceo, svaka mu čast što je izašao uopšte na onaj teren da igra, ali kažem, eto, on već od početka nedelje ne može da radi. Ima to još, ima i kartone koje ne može da igra i zbog toga. Ima to još nekih detalja o kojima ćemo kasnije. Imam utisak, evo to sam ja rekao, da se cela liga urotila protiv Radničkog. Car Konstantin je igrao biti ili ne biti, njihovo pravo. Posle je izgubio sledeću utakmicu. Svuda gde ode Radnički, to je bau. I čini mi se da i taj pritisak kome podlegnu i sudije, moramo budemo otvoreni, neka ovo bude i poruka, kome podlegnu sudije, ponekada direktno utiče, ne ponekada, nego utiče na zašto Radnički da plaća ceh svemu tome. Ma dobro, vi to možete da kažete, da konstatujete. Ja to kažem, da. Kao neko ko gleda i ko vidi. Mislim, vide to svi, ali nije to, kažem, ja neću time nikada se bavim, ni tim nekim teorijima. Ma vi ne morate, ali ja hoću da kažem. I ja, ono što kažu, gledam svoj posao i ove igrače. Ma vi osjetite pritisak i kad dođete. Ma dobro, to je sve normalno, mora da se nosi sa pritiskom. Ako si najbolji, ako želiš da budeš najbolji, ja sam rekao igračima i malo pre, ljudi, možemo da tražimo stvarno milion nekih razloga i sve to u neku ruku i do nekog opravdano, ali opet sve zavisi od nas. Mi da damo tamo tri gola i da odbranimo što treba da odbranimo, može da im pomogne Sveti Petar, a ne sudija. Znači, tako da tu nema tu velike filozofije. Dobro, ali morate da imate vojsko da bi dobili rat. Pa jeste, ali šta da radimo? Mislim, na nama je da se borimo, da damo sve od sebe. Da li će to da bude dovoljno? Nije, nažalost, bilo dovoljno ova tri kola, jer se namesti tako milion nekih stvari, nažalost, i neminovno na kraju krajeva i pad neke forme. Ne možeš da držiš formu ti 15 kola, ne mogu ni najveće ekipe na svetu, ali je poenta da onako što, ne kako ćeš da padneš, nego kako ćeš da ustaneš, znači da što pre se dignemo iz ovoga i da probamo da završimo na ovom prvom mestu u polusezoni.